gospođo. Pronao bakene kuhinje. Idemo napraviti danas jedan lep desertić za nekih 20 minuta. A napominjem da ovo nisam pravila, da sam kolač pronašla na internetu, nisam ga ni ja isprobala. Znači, prvi put pravim sa vama, idemo ga isprobati. Potrebna nam je jedna kocka maslaca ili margarina. I u to ćemo dodati jednu kašiku šećera. Ako imate ovog smeđeg šećera, ako ne, stavite običnog. Znači, istopit ćemo maslac i dodat ćemo jednu kašiku šećera. Kaže, možete bilo koji šećer. Brzo radila da mi se ne stigne šećer, pa niste baš možda najbolje vidjeli. Znači, istresla sam, treba brzo da se istrese. Ukoliko radite veću količinu, znači stavite više od jedne kašike šećera, znači stavite dve ili tri kašike. Ja sam stavila samo jednu, pošto imam manji pleh i dve, odao su mi dve banane, tako reći. Idemo sad sa prelivom. Imamo jedno jaje. Jedno veće jaje ili dva manja. Umutit ćemo, dodat ćemo malo tu šećera po želji. Dodat ćemo jedno tri kašike ulja. Zatim u to dodajemo 100 ml mlijeka. Znači 100 ml mlijeka. Grama brašna. Tu ide jedno dvije kašike pune kakaa, ja ću samo staviti jednu. I ide praška za pecivo. Jednu kašičicu. Da ćemo izmiješati. Malo cimeta. I sad prelijemo preko banana.
E sad, ovakav kolač sa praškom za pecivo obično pukne. Znači, pukne odozgo kad se peče zbog praška za pecivo. Tako da vam to sad nešto ne bude ništa čudno. Idemo sad ostaviti u renu na 200 stepeni 30 minuta. Dragi moji, evo, ovaj reci sam htjela prikazati, znači ovaj sočni, najsočniji kolač sa bananama. Fantazija. Jako lepo. Napravila sam jednu malu meru, zato što ja to ne jedem, znači uopšte ne jedem. Jedino na to dejka i još konaleti. Jako je dobro. Zaista, zaista fantastično. Ova banana se potpuno utopila u testo i pogledajte samo kako je to. Ja sam već 100 puta liznula prste i to mi je dovoljno. Jo, kako je lepo. Eto, napravite za 30 minuta, 20-30 minuta možete dobiti jedan lep desetić, jedan lep kolač i da se slatko, slatko zasladite. A, lizat ćete prste, verujte mi. Eto, to je sve za danas. Mi vas pozivamo sa kanala, čujemo se sutra sa nekom novom poslasticom, nekim novim kuvanim jelom. A dotle, uživajte u bakinim receptima, ostavite neki komentar, neki lajkić i prijavite se. Mi vas molimo da se prijavite, bit će nam jako drago i baš ćemo se radovati. Svi vi koji niste se prijavili, da se prijavite, znači na kanal. Imate u samom uglu, s desne strane, taj mali pravougaočić crveni, jedva se vidi. Samo da taknite i takni. Da. Jao, kako je lijep, mnogo je lijep kolač, baš je lijep, baš mi se dopada. To je sve. Ljubim vas. Vidimo se na kanalu, vidimo se u zajednici. Posjetite zajednicu kanala, tamo isto ima puno objavljenih recepata i starih i novih i linkova novinara koji nas objavljuju, a dosta njih nas objavljuje, pa pogledajte i tamo. Ljubio se Šabajka. Duše moje.